ljudi, dobrodošli u Jovanov kanal. Evo ja igram novo preživljavanje. Znači, evo ovo sam ja, ljudi. Ovde možemo kao da se spuštamo sa liftom. Znači, odmah ljudi bacite like ako vam se sviđa ova kućica. Znači, ljudi, ovo je novo preživljavanje. Tata mi je rekao da ovo ne može bolje. I sad ću postaviti baklje neke ovde. Šta misliš da postavimo baklje? E, eto ga, ljudi. Znači, ali moram prvo da jedem. Znači, pripitomio sam lamu, znači, da neko je pekovane. A ja sam, brate, bukvalno. E, faj mi još jednu lutkicu. Još sam ću da pečem. Bla, bla, bla. Ljudi, znači, ako ste bacili like, onda idemo, onda nešto radimo. Kopamo, brate. Kona. Tata. E, ajdemo malo nešto da radimo. A hoćemo li negde da kopamo nešto? E, može, otako. Znači, napravio sam njivu i pripitomio lamu. I sad ću probati da vidim. Bukavno, ko tu? Bla, bla, bla. Gde mi je lamu? E, tamo mi je, sa druge strane. I hoćemo sada da idemo. Ali sagradili smo kuću, ljudi moji. I ovo je kao... Tata, jesi uljubio skeleton? Ne fali mi više. Ali za svaki slučaj hoću. E, znači, ljudi, vidjet ćete nešto sa lamom. Samo da pronađem lamu. Ljudi, lama mi je pobegla. Jok. Nam vas. Tata, jel ćemo danas nakopamo ili šta? Evo idemo. E, ne, ajdemo da pravimo ovo i da kopamo u kući. E, ovo nam je televizor, ljudi. Aj... Eno mi lama, nijem pomogla. Znači, mogu da jašam, možete da jašete lamu kad je pripitomite. Aj, možete samo da stojite i ona vas segura. E, lego sam. E, taman ćemo imati nešto od Irona. To, ok, to nam je puko kriperko. Jer ti je tu bio puko kriper.
sad ću da napravim crafting table. Šta? Okej. Tata, nisam ponao ugej sa sobom. Ja ću da uzmem mač. Šta si pronašao? Gvožđe. Ja hoću malo da kopam. I ugej sam pronašao. I dođi ti malo da kopaš ugalj, pošto mrzim malo da kopam, pošto uglja uvek ne možeš naći jednu kocku ili dve. A ja sam našao jednu kocku. Znam. Tata, sad ću napraviti iron pickaxe. Napravio sam iron pickaxe. Sad ću iron mač. A ti si pravi iron man? Ej, moram da pečem dalje sa ovim. Okej, Juti, ja bih želeo da kopamo na dole. Ja ću sa ovim kamenim krampom dok mi ne pukne. Imam baki. Tata. I ja ću da napravim od ovih uglja baklje. Idem ja baki. A ne, ja ću. Neću sa tim da kopam. Jesi ju ispekao? Jes, napravio ću ti ovo sažetno meso. Ili napravimo skrin. Ej, ja kopam. A šta misliš da postavimo vrata tamo gore? Tata, ja ću kasnije da prokopam ovaj ugalj. Ajde, idi dole sada. Idi da napraviš vrata. Tata, ja čujem neku lavu. Verovatno je blizu pećina. Neću blizu pećinu. Ajde, stavljaj više ta vrata. Postavljaj ta vrata. Ajde, stavi više. Ljudi, ne pojmo šta ću sada da radim, ali kopat ću. Ali šta ću kad moram u ovaj rudnik stavi. E, dobro stavio. Bacite like i komentar da li vam se sviđa ovo. Da, ja pet gravel, nemoj da me zezaš. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!